Incident pre tri meseca bili su povod da gradonačelnik Severne Mitrovice Goran Rakić naloži prekid radova na i oko mosta. Iz Rakićevog kabineta i danas poručuju da je sigurnost građana najvažnija. Isti oni koji su insistirali na otvaranju mosta nisu smogli snage da garantuju bezbednost građanima onog trenutka kada most bude otvoren. Zato još jednom pominjem, apsolutno podržavam odluku gradonačelnika Rakića da zaustavi radove na revitalizaciji mosta sve dok garant sporazuma, odnosno Brisel, ne garantuje i bezbednost građanima u severnom delu Kosovske Mitrovice nakon otvaranja mosta. U Kancelariji Evropske unije na Kosovu navode da očekuju da radovi na mostu Mitrovici i uređenju šetališta u ovom gradu budu uskoro završeni. Projekat Evropske unije za revitalizaciju glavnog mosta vredan 1,45 miliona evra započeo je 2016. godine i u velikom delu dobro napreduje. Još jedan ishod sporazuma u okviru dijaloga u Briselu predviđa pretvaranje ulice Kralja Petra u Severnoj Mitrovici u pešačku zonu. Evropska unija očekuje da se oba projekta uskoro završe. Kad je u pitanju revitalizacija mosta, apsolutno odgovornost nosi Evropska unija. Onog trenutka kada se bude uspostavio minimum sigurnosti i bezbednosti za građane, tada će i revitalizacija biti nastavljena, a uskoro i završena. Pitanje koje čeka odgovor je kada će most biti otvoren za saobraćaj. Pre tog pitanja postavljam pitanje na koji način da se uredi život građana na severu, a kao drugo pitanje onda možemo da govorimo o mostu. Život građana na severu je potpuno neuređen. Treba urediti prvo to pitanje pa onda uređivati pitanje mosta. Građani smatraju da je za njih suštinska bezbednost, ali govore i o simbolici mosta. Za jedne simbolizuje otpor, za druge izdaju, za treće biznis, za četvrte pitaj Boga, znači svako ima svoje viđenje mosta. Pa ne znam, ne bih mogao da kažem nešto posebno, ali da bude bezbedno, to je najbolje, najbitnije. On bi trebao da simbolizuje jedinstvo grada, ali teško da će to toga biti u bliskoj budućnosti. Najvažniji je posao. Kad ima posao, ima i brat jedinstvo, ima i spajanje, ima i svašta. Tokom marta most u Mitrovici prešla je i šefica evropske diplomatije Federica Mogherini. Poručila je tada da most treba da postane simbol dijaloga. Glavni Imbarski most koji se nalazi iza mene otvoren je samo za pešake. Povremeno kao ovog trenutka na mostu i oko njega ponešto se radi. Revitalizacija je stala ovde gde treba da bude kružni tok koji će povezati most sa pešačkom zonom koja takođe nije dovršena. B92 Kosovska Mitrovica, Željko Tvrdišić.